I ti tetka, izađi Senke. Nasunite dojite. Odlično, još malo samo. Tako. Evo ćemo. Još malo ti tetka, ovamo još dođi. Ovam? Tako, da. Evo ćemo. Tu ćemo. Opa, čupa, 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 lupa, lupa, čupa, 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 lupa. Opa, čupa, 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 čupa. Op, čup, čup, čup. Hajde, Marijana, hajde, di si ti mali perice? Di si lane moje, gledaj sestro. Ja? Pa da. Pa bar da nešto je to za kraj. Mali? Pa nisam sad uzela. Ne, ja sam vidio već to. Nisam je sad uzela, samo sam je uzela ranije, ali nisam tako postavila. Hoću još da farbam tamo te sredence i to sve. Pa da. Evo mali bate, jade, druga lane moja mala. Pa ti si mali mami. Lako gleda u tatu, upravo ni nije skidović. Papa, kako ti kaže tu? Tati. Ma da, živite. Da, živite. No, onda tetka, hoćeš li? Pa kako? Ali ostali... Pa ne mogu da se setim nijednu lepu pesmu. Evo sad će nam pevat, Saša. Nijednu lepu pesmicu da se setim, bar koji sam nešto. Može. Voleli se dvoje mladi u gradiću malenu, jedno drugom obećali vjernu ljubav do groba, jedno drugom